Usled obilnih padavina koje su tokom protekle noći pogodile grad Čačak, voda je prodrla i u vrtić Boško Buha koji se nalazi u naselju Košutnjak. Brzom intervencijom osoblja vrtića 40 mališana u ranim jutarnjim časovima evakuisano je u vrtić Neven. U toku su radovi na sanaciji prostorija u kojima je nastala šteta. Prema rečima nadležnih, sve se vrlo brzo odigralo jutros oko 6 časova kada je dežurna vaspitačica primetila da je voda ušla u objekat. Šteta je nastala u dve prostorije u prizemlju i na spratu vrtića Boško Buha u istoj vertikali. Voda se slivala i niz instalacije, zbog čega su deca morala biti hitno evakuisana. Istog trenutka sam reagovala, pozvala direktora naše ustanove, predškolske ustanove Radost, Veru Jovanović, koja je, bez obzira što je u Ulcinju, odmah pozvala, pokrenula i našu tehničku službu, i vodoinstalatera, i izvođača radova krova, da vidi da nije do krova, mada smo sumnjali zaista da nije do krova. Svi su stigli tu u rekordnom vremenskom periodu. Pre toga nam je reka da obavestimo roditelje na Viber grupama da će deca biti premeštena u vrtić Neven, koji je trenutno u Ulcinju i ima slobodnih soba. Obavestili smo roditelje, deca koja su već bila u vrtiću, koja su došla jutros rano. Svakog roditelja smo pozvali po na osobi, pitali za dozvolu da li mi možemo da ga prevezemo u vrtić Neven ili će roditelj doći da ga prebaci u vrtić Neven, jer bez njihove dozvole to zaista ne bi mogli da uradimo svakako. Tako da smo u rekordnom roku svu decu prebacili u vrtić Neven, tamo su smešteni u sobama, slobodne su sobe i sva deca su mogla da idu u vrtić Neven. Direktorka predškolske ustanove Radost Vera Jovanović odmah je pozvala izvođača radova na sanaciji krova. Krov je naime u potpunosti rekonstruisan pre 2 godine, ali je ovoga puta problem nastao jer su se oluci zapušili i nije bilo moguće da prihvate veliku količinu vode. Direktor predškolske ustanove Radost Vera Jovanović je angažovala i Crveni krst koji nam je poklonio sušače, nije poklonio nego ustupio sušače za prostorije. Izvođač radova Ivano Bućina koji je tu bio, koji je odradio svoj deo posla koji je trebao da odradi, naša tehnička služba, znači električar koji je isključio struju jer je voda išla iz kroz utičnice i kroz same one sijalice. Znači, sve je obavljeno u rekordnom roku, znači za nekih nepunih sat vremena ona je sve to zaista onako maksimalno brzo završila. Tu sam bila ja da samo ono što ona uradi sačekam i da ispratim kako rade. Eto, dobili smo sredstva za dezinfekciju, to ste mogli da vidite, da primetite i da snimite. Znači, objekat će biti onog momenta kada bude u funkciji da možemo da ga uključimo u rad, odnosno električnu energiju, kada budemo mogli da je pustimo. Biće uključeni sušači, biće tepisi poslati na pranje, biće urađena dezinfekcija objekta, minimum 2 puta pre nego što se deca vrate u objekat. Voda je prodrla i u pomoćne prostorije vrtića Nadežda Petrović koji također funkcioniše pod okriljem predškolske ustanove Radost. Naša tehnička služba je u vrtiću Nadežda Petrović u podrumskim prostorijama morala da sanira isto i dole je velikim delom ušla voda i još uvek je, mislim, sve to gore u sređivanju, ali kad budemo procenile da je bezbedno za decu, vratit ćemo i sigurno naredna 3-4 dana će biti ovako. Da li će do tada deca ići u Neven? Kakva je situacija za sada? Da, ići će u vrtić Neven, tamo ima dovoljno prostora, obroci im stižu tamo, sve je preusmereno na vrtić Neven. Prema rečima nadležnih, sva nastala šteta trebalo bi da bude sanirana do kraja nedelje, tako da se od sledeće sedmice očekuje povratak mališana u vrtić Boško Buha. U vrtiću Nadežda Petrović za sada nema potrebe za prekidom rada jer su poplavljene samo pomoćne prostorije, a deo u kojem su smeštena deca nije ugrožen.